I poslije danas, kao što možete vidjeti, igramo u sezoni 11, ljudi moji. Znači u sezoni 11 igramo novog Hekarima. Verovali vi ili ne, to nije novi Hekarim, nego nova sezona. Sve u svemu, nebitno je, kao što možete primijetiti, evo ga, novi talisman, ljudi, crven je. Kao što možete primijetiti, či bolesno, sve je promijenjeno. Vidjet ćete, čak su i neki buffovi promijenjeni po animacijama, verovatno ćete primijetiti kasnije. Neverovatno je, tako da svi opalite like za novu sezonu 11. Trenutno na PvE u sljedećem patchu izlazi pred sezone, ali tako kod nas. Naravno i patch će malo kasnije izaći zato što ide vrlo i sve to, tako da. Ali ljudi, naravno, prželim kažem velik pozdrav ovdje cara na ekranu, ukoliko želite pozdrav ili možete da zaškolim što treba s komentarima, želite nešto u tom komentarima, napišite hashtag banda, subscribe na posle da bandi nevrlo lajkujete taj klip, jer ćete ljudi svi ko možda dosući jedan lol account na giveaway, sve što treba slavite, subscribe kanal svojom skranu, nevrlo notifikacije, komentar što nešto želite vidjeti kanalu i naravno ljudi nikne mu se boravite, a pod klip sa što ima kako mene znam zove nevjerovatne stvari. Nije što ljudi, pokazat ću vam i shop samo za sekund, bukvalno izgleda bolesno, znači bolesno, imao sam da biram kao da izaberem talisman i to samo mi nije bio mikrofon uključen, ali nema veze, uglavnom imate pre ovoga da izaberete kao jungle item i onda ovdje možete, kao što možete vidjeti, kupujete iteme, polajte sve drugačije, izgledaju drugačije, vidjet ćete sve, znači bolesno je, bukvalno je bolesno, jedino to mogu da kažem, znači jedino to mogu da kažem za ove promjene, toliko je moćno da je to nevjerovatno, nisam se nadao da će mi se ovako svidjeti, ste vidjeli kragove, sine, zapalili se begi. Inače, zanimljivo je da jungle clear poprilično dobar, ako niste pogledali prethodni klip, pričao sam u njemu ovaj, o nekim osnovnim promjenama koje smo mogli da očekujemo za džunglu, evo sad vidite i vukovi imaju drugu boju, ne znam, sine, smiri malo, smiri malo. Vukovi imaju inače različitu boju, pogledajte ovo, svi imaju po 20 armora i magic resista, tako da, da, inače svaki kamp je malo brži, što bi značilo da je mnogo teže da se kajta, ali meni se sviđaju ove promjene zato što konkretno samim Hekarimom možete lagano da ih uhvatite u svakoj mogućoj situaciji. Jesara, zanimljiva stvar jeste da, na primjer, Gromp recimo pre nije imao magic resista, ima dosta armora, sada i on ima 20-20, znači praktično je svaki kamp resetovan, kao što možete vidjeti. Naravno, ono što se tiče healtha, mislim da imaju čak i manji healtha većina buffova, možda greši, možda imaju i više, ali uglavnom pogledajte moj prethodni klip, tamo sam lepo sve objasnio i pišu svaka promjena za sve. Naravno, danas ćemo se malo posvetiti itemima i jednostavno vidimo kako koji jednostavno heroj, da kažemo, funkcioniše u ovoj sezoni. Kao što mogli vidjeti, shop izgleda bolesno, znači bolesno, nema druge reči za to. Izgleda poprilično, mislim, otkud znam, ja bih rekao zapravo dobro, zato što ono sviđa mi se, ali ne znam koliko je praktično, zato što smo svi navikli na stari, zar ne, tako da da. Oh shit, ovdje bi, on je vardovao, ali ako odem okolo, mislim možemo da ga uhvatimo. Nažalost nisam stigao da upgradeujem. Mislim da ću uspjeti. Ok, to je to, trebao biti umre, jel? A, mogo se, opalio sam taj ignite, čemu to brate, čemu to? Nije, čuzao sam ignite, čisto bi ubijali više ljude, bukvalno. Mislim, inače bi uzao logično ovaj, kako se zove, ghost, ali, eto, malo da ubijamo, ako me razumete. Tako da, ne znam što je s njegovim junglerom, ko je zapravo, aha, Malphite, jednog on na topu, on je već malo preuzeo kill, ili? Čini mi se da je uzeo nešto, možda nije on, možda jednostavno neki bot lane, ali nema veze. Moramo ovdje se zaleti malo, ovdje ćemo nastekati na max da bi napravili veći damage jednostavno krabi. Vidjeli ste, ima shield, sada ima praktično više healtha, ali zato kada imate neki crowd control i kada udarite taj shield, on automatski nestaje. U ovoj situaciji to se nije desilo zato što nisam imao crowd control, zar ne? Tako da, vidjet ćemo dalje, za sada mi se svaka promjena sviđa. Da, ljudi, idemo do Grompa, hoćemo pokazati jednu nevjerovatnu stvar za Grompa, a to je da vam on sada daje health regen i manu. Koja zapravo nije toliko ni bitna, ali vidite da je clear poprilično healthy, još mi udaraju turret i tako dalje, tako da imat ćete healtha dok clearujete, ali ja mislim da, na primjer, konkretno što se tiče promjena u džungli, Hekarim dobio buff praktično, zato što ono, jednostavno, ne mogu, on ne mora toliko da kajtuje, tj. Ne može tehnički da kajtuje, tako da svaki melee hero je tehnički dobio buff u džungli, tako da, iako realno, kajtovanje je bilo malo OP, iako opet morali ste znate ga uradite, tako da on, nemam pojma. Jedino mi je to onako promjena koju nisam siguran da li je kao dobro, to malo mi se ne sviđa iskreno. Ajmo ovdje idemo da rokamo, mislim, iako je lakša džungla iz nekog razloga, a trebalo bi da bude praktično teža. Mislim da će za AP džunglere biti zapravo teža, tako da da. Ovo biti, ovo je mrtav. Čemu ovo, brate, čemu ovo, druže? Bravo, sete, bravo za Stanić, ovaj će... Uf, ovaj ne zna da igra, brate, ovaj brat ne zna da igra, ali dobro, ne znam, nija, hvala Bogu. Ajde, druže, nemoj da mi stavljaš te neke markove, on se nešto meni kurči. Čemu kurčenje, čemu kurčenje, brate, kad znaš da ćeš da umriš, jel tako, tako je. Bekamo sliju ovdje, znači, ovo mi je jungle item, sada, jungle item više ne može da se upgradeuje, to sam htio da vam kažem. Mislim da se on kasnije nešto promeni ili da jednostavno ovaj daje različit buff, to je da svaki buff daje, svaki ovaj jungle item daje različit buff. Da sam uzeo dobar, ne znam, ali clear je bio poprilično dobar. Šta je ovo? Kodači, brate, kodači, daje attack speed i AD. Ok, zanimljivo, uzet ćemo njega, čisto bi ga probali zato što je nov. I možemo da uzmemo boots, boots lepše izgledaju, cute, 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 okej, lepe boots, njam njam. Sačekat ćemo samo da uzmemo ovo zato što ono kao malo health bag i tako da da. Nije što da, znači jungle item sada više ne možete upgradeati, koliko su lepi itemi i buraz, ali malo je čudno iskreno. Uglavnom,
Jungle item ne možete upgradeati, ostaje ovako. Daje neki 10% Omni Web vs Monsters, verovatno neki healing, daje vidimo ovdje healing i daje dodatan magic damage ili šta već. Svakako uvek može da se uzima samo talisman, znači sada se uzima, mislim samo ovako izgleda, nije talisman, nego ovo je item koji sada postoji za džunglu, jel? Tako da vidite, ovaj je uzo plav, jedi vidimo šta on menja. Smiting, čekaj, ne razumem. Kaže da nešto radi zapravo smite, ali ne znam da li ovo deals... Ne znam da li mogu ovo da onda koristim na ljude ili ne, nisam siguran. Svakako, definitivno je efekat smite drugačije, ali mislim da se sada efekat smite radi samo na monsterima. Što poprečno iskreno pomišljaju dobro, osim ako se ne upgrade-a, vidjet ćemo, ali možda se i sam automatski upgrade-a, pošto... To je trebalo da bude pre koliko se ja sećam, ali možda sam pogrešio, ne znam. Uglavnom, to je to, imate krpenjače, ono boots, iste su samo malo drugačije, mislim drugačije, lepše su kao... Alo, bato, nemoj to da mi ra... Kao, što mi to činiš? Što ćemo mi njih da ubijemo ovdje, a? Uff, vidiš me, vidi. Čiček, ovi su slepi na oči. Malfight me vidi, ovo je lud. Ovo je PB, ljudi, ja sam zaboravio, izvinite. Ok, ovu ćemo da ubijemo, nice. Ne možemo ovu da uhvatimo jednostavno, tako, ujmamo, bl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 
što bukvalno bi ubio, ali dobro, malo mi se brand ovdje žrtvo iz nekog razloga. Ovo ćemo ostaviti Lucijanu, naravno. Dobar sam ja, dobar sam ja. Vidimo da pokupimo ovdje ovo, imam 2-0-1 što je super za sada, tako da. Malfajte pa. Pa čemu? Ne, okej, dobro, u jednom trenutku sam... Da, ne mogu da smajtam heroja, to je sigurno. Jel on isto igra face rush, jel me jebe neko? What the fuck, zašto Malfajte igra... A ne, šta je ovo? Čemu movement speed? Poprilično loš ward, brate, poprilično loš ward, onako. On će vrat od ulta samo preko... What the fuck je... Dođeo sam ulti! E da, samo prva krabu imaš shield, posle nemaju. Mislim, praktično su onda kao jače, zato što one možete da uništite bukvalno automatski, tako da. Eto, fun fact. Ljudi, dođeo sam ulti sa mojim ultom, da li ste ovo nekad vidjeli u životu? Nikad, begi, nikad. Inače, dobro nam ide baš, tako da. E da, htio sam vam kažem jednu zanimljivu stvar, pošto mi sada kreće fakultet i to. Inače, konkretno cijelo leto sam radio dosta zanimljivih stvari, da vam ne pričam sada o tome. Ali poenta je u tome da jednostavno nisam uopšte stigao da igram toliko ranke, to ste vjerojatno i primetili. Tako da, šta to znači, to jest čime je to rezultovalo, da iskreno nisam stigao da igram ranke, znači to je poenta svega. Ali, ono što je jako... Uff, fuck, loše sam pogodio, ubit će me. Ne, ajde, vate, vate, dok ne baci ulti, dok ne baci ulti, bato! Double. Šalim se, okej, uglavnom, ovo je bilo poprilično dobro. Znači, potrali smo ih, ljudi, sviđa mi se sezona 11, najjača sezona koja ikada izašla. Znači, sezona 11, veliki pozdrav za nju, gledaj zmajevi drugačiji, vtf. Jeste vidjeli kako je druge boje, sve promijenjeno, buras. Da, znači, pravimo tako jedno, to jest ne promijenu na kanalu, nego ono, snimat ću još uvijek svaki game kad inače generalno snimam, bit će ranked, samo što vjerojatno jednostavno neće biti put do diamonde i tako dalje, zašto jednostavno neću stizati da igram ranked dosta, nisam uopšte stizao da igram. Mislim, ono, možda sam za ceo put do diamonda odigrao, sad ću vam reći, znači, oko 50 gameova max, i to je ono, max maksimuma, što je ništa, bukvalno, jel imam 30 klipova, malte ne toga, tako da, razumete ono, da razumete kako to otprilike stoji, tako da, razumete me, nisam jednostavno stigao toliko gameova da igram i tako dalje, što je poprilično loše, ali ova jebiga, jednostavno, malo sam se fokusirao na neke druge stvari, ali, opet, mnogo mi je ovo interesantno, pogotovo sada LOL, pošto ima toliko zanimljivih stvari, pogledajte, ovo imamo za ceo Trinity koji je sada dosta jeftiniji, očigledno, jer sam jednostavno ja mnogo dobar, pa sam brzo dobio iteme, ne znam, možda i jeftiniji, nisam siguran, u stvari, čekaj, kupio sam item od 1100, od 1800, slično, ali, ne, 3333, ista je cena, okej. Okay. Ja sam jednostavno prejak, ljudi, 5-1, pa ovo je koma. Itemi mi se mnogo sviđaju kako izgledaju. Ljudi, pa blue buff je promenjen, gledajte ga. Gledaj ga što je lud. Inače, da, zanimljiva stvar koju vam nisam rekao sigurno. A to je, pazite ovako, pored svih ovih promjena čuo sam da je Riot testirao sve ovo, iako sve lepše izgleda, da neće imati velikog efekta na same, da kažemo, uff, ovo veliki lud. Ko 200 dinara, braćemo. Da, pojente, reši majmuna, oh, jebi ga, lucky. A ne mogu da ga ubijem, znaš šta ne. Ne veze, ne mogu da ga dohvatim, mislim... Bato, pa što bi ti ostao tu? A zašto bi ti ostao tu? Reci mi jedan normalan razlog... Aj, puši. Ima, izgleda ward ima tamo, da ima ovdje ward ima. Ne veze, uzet ćemo sada sweeper, nebitne. A kako da uzem sweeper, what? Aha, ovo je cool. Malo je čudno, imate ove starter, ajte mi vidite onda... Interesantno, aj reći ćemo, opa... O, gledaj što se menja! Bravo, šta je ovo, 20 armora? Plated steel caps, what the fuck je sa imenom. Naravno, mi ćemo uzeti ove za MR, pošto ono, zašto ne, what the fuck. Ljudi, clean je buras, clean izgleda. Ne da, znači sad ste vam kažem, rekli su da neće biti toliko, to jest da neće
oslabiti performanse, to je ako me razumete, znači nećete imati problema sa kompjuterom, tako da. To će biti cool. Mislim, ako imate loš komp, isto će vam biti kao i do sada sa LoL-om. Neće biti, u stvari ne znam da li će biti bolje, ali lošije neće biti, što je prilično dobro. Jel stvarno izgleda sve lepše, ne znam ako primećujete, svaki kamp izgleda malo lepše, jel možda ja tripujem za sve, ali ne znam. Čini mi se da igrica izgleda lepše, nekako je tamnija. To su pre radili, svaki put kad bi mijenjali mapu, napravili su je malo tamnijom. I vi ste upazano kao mnogo mijenjaju, a zapravo ništa ne mijenjaju. Ali sada su zapravo promijenili. E gledaj sad, vidiš, znači vidiš, automatski spawn shield, tako da. To je fora, sada to radi kada napravite neki crowd control, što je prilično dobro. Tako da uvijek trebate da napadate sa crowd controlom ovo. Aj, bacit ćemo ovdje, čisto da. Omašio sam bush, nice. Čekaj, halo. Ti si mrtva. Ujajajaja. Inače da, znam da sam verovato failo i ward, ono, a nisam, okej. Okay. Radi posao ljudi, radi posao, sad dalje van ili nije, niko ne zna. Mislim, vidi se svakog ward, da se nalažemo, tako da. Mogu ovdje da se stisaju, tehnički ne moraju, možemo sami, ali ono, ovdje ćemo uzeti malo. Da su zmajevi drugačiji, to me jedino buni. Napišite mi ljudi, stvarno ne igram, mislim da, kao da je malo svetliji, možda tripujem, znači možda tripujem, ne znam, ali brate, drugačije izgleda igrica, po mom mišljenju, sad ne znam. Možda nisam u pravu, tako da. Mislim, čak velika vjerovatnoća nisam u pravu. Jel? Ali možda i jesam. Druškane, nemoj to da radiš, brat. Ovo ti neću zaboraviti, Lucijane. Lucijane, čemu ovo, brale? Čemu ovo, brabo? Pa nemoj to da se zezam. Ljudi, bilo bi dobro kad bi ovi surrendali, bude jedan kratak klip za vas, tako da ono, ide gas. Šalim se. Ali uglavnom, bit će najvjerojatniji full gameplay kako bi jednostavno sve detaljno objasnio, to jest definitivno ću vam detaljno objasniti, nego jednostavno da bi vidjeli sve karakteristike i tako dalje i tako bliže. Ovdje kupimo ovu kulu, možemo uzeti dva platinga. Ovo nisu mijenjali ništa oko kula, koliko ja znam, možda grešim. Provjerite sve promjene, preporučujem, ali znam da je ova sezona generalno najveće promjene su u itemima. I itemi naravno, ono, efektuju svakog heroja i jednostavno utiču na sve, jel tako? Tako da. Već ćemo malo pofarmo ovo što nam se može. Ovi mogu da pušaju. Zato sam ovo radio čisto bi oni dobili lagani push, ali ono. Misliš surrendati njihov tim zato što ono i ja bi surrendao iskreno, tako da. Mislim da se nalažemo. Čemu igra, čemu zajebanci. Uf. Ok, bato, samo sam se šalio. Ne! Morat će ovako. Inače, opalio sam ovih najde da bi dobio proko phase rush, ali ovo bio veliki fail. Nisam uspio da što ovaj ima Q, mislim nema Q i on je uzao double kill i joj druže, pa glavu ću ti od... Ok, nema veze, dobili smo asistenciju što je cool. Tehnički da sam ga fajtao možda bi ga ubio, ali eto, nema veze, malo se zezamo ljudi, malo se zezamo, tako da. E sada, da vidimo ostale iteme. Silver Wave, ljudi ima suviše itema, šta je ovo? 35 attack damage, active, remove so... Aha, smanjujem, uništi sav crowd control, to mi ne treba toliko. A šta je ovo? Ovo je novi... Strider Blade, what the fuck? Kama, what the fuck? Units, minions, bilo... What? Ovo je dobro za jungle clear, očigledno. Ovo je nije loš item, Kama. Long shot distance is... Slow, a nije loše. Uzet ćemo ovo da vidim, ovo je novi Tiamat ili tako, ne. Ne znam, ovo izgleda novi Tiamat ili tako nešto. Aj probat ćemo ovo, pošto ne znam stvarno koji je item. Sajim. Morano! Hekarimo oku na steroidima, ljudi moji. Znači, Kama je... Čekaj, da li... Samo sekund. Tio... Postoji... Ljudi! Zašto ovako lepo izgleda? Kama je jako zanimljiva stvar. Znači... Okej. Okay. Ajde, zanimljivo, ubilo se. Radi dodatan damage ispod 40 health na minimumima. Okej, okay, cool. Možda bude kao dodatno... Dodatan basic. Može da se koristi kao... U stvari, čekaj da vidim samo nešto. Okej, okay, da, evo ga, ovo je, znači bacite Q i onda Kamu. Okej, okay, Kama, znači neki gas, tako reda. Nije loše. Imamo ovdje, nema multi, što je malo loše, ali nema veze. Ovo je Lucian, je lud kao 200 dinara, ljudi moji, znači kao 200 dinara je dečko lud. Ajmo, brende. Oro, opa. Aj, ovo je sve bio moj damage. Ja sam mrtav, nice. Nisam još, ali ono, chill. Imamo ovo za par sekundi, tako da ćemo odletimo. Ovo je vjerovatno, brat, ima ovo. Nemoj Brenda trolaš. Aj stanuj ga Brenda. Dobar Brenda. Bravo Brenda, kuća moja. Ovaj Brenda je prejak urazio. Neću da trošim ništa na ovu pošto ono, preslaba si. Teo sam ja da ubijem zapravo i Malphite i nju i onda bih teo da ultamo ako sam skapirao da ulti nije potrebno. Jednostavno Brenda ima suviše veliki damage, brate. Koji ima skoro ovo što? 3-5 ima toliki damage, what the fuck. Ljudi, novi item i broken. Ne, izgleda da jesu zapravo, ali ono. Ova Kama mi deluje okej okay, i ljudi, da li ja tripujem ili dobijem suviše brzo gold, ne znam, ali nekako nema šanse da sam dobio shutdown od ove, jel? Da, nema šanse, what the fuck. Ne znam, uglavnom, ovo će biti prilično dobro zapravo za climb i to, zato što ono, niko neće znati šta da builda, mislim ono, malo će biti zbunjeni ljudi.
Što bi poričao, dobro, to je kao kad vam izađe novi heroj, samo ono, na početku sezone igrajte ranked, to je to najlaganije isto. Dobro, šalim se, zato i postoji predsezona, bi svi navikli i da bi nešto izbacili, popravili i tako dalje. Ovaj item je cool, iskreno. Imate ovdje recommended, imate all item, znam i cool item, iskreno. Ovo kada govori, ovo vjerojatno znači da treba da bude prvi item, tako da, pretpostavljam. Jako lepo izgleda ovaj, inače, dizajn ovog itema je već postojao, mislim da možete čak da ga uzmete na ovom, brate, kako se zove, Halloween Abyssu, možda i ne, ali negdje možete ga uzmeti, sigurno. Jel naš set umro, brate, koji heroj? Ovo je 5-4, što ovo radi, brate? Oh my god, Gordex, šta ja gledam. Inače, ima Black Cleaver i svi, ovo su bukvalno sve dodatni itemi, onako. Tako da znate. Mogu bi on... Okej, okay, ajde ovako, brate. Izvini, samo ne mogu baš da se nerviram sa tom. Uf, ovo je, ovrać. Ok, dobro je. Bilo je kritično, mislio sam zapravo da ću umreti zato što ako da ima ulti, mislim umro bi, tako da da. Pošto pogledajte koliko mi je skinuo damage samo njegov pasiv. Verujem da ovaj item ima veze sa njim. Dobro, vraća healthe, tako da tehnički je napravljen za, mislim napravljen je ono za Munda, za Dariusa i tako te heroje, tako da za top lanere generalno, dobar item, dobar item. Ali ljudi, baš je ono, baš dosta i dobar je vidite za dueling, tako da zato je dobar za top lanere. Tu vam sada to je novo što piše, znači naprimjer uzmete item i sada pored njega piše slow enemies, znači da usporava enemije, tako da to je poprilično dobro. I ono, naprimjer dobri item za hekarima, očigledno zašto ono kada slowuje, e da vidi, dobili smo health regen i mana range. What the fuck se ovdje desilo? Ok, ne znam što je ova eksplozija bila, možda je to isto od grompa. Ali sve u svemu nešto se desilo. Nažalost oni će ovdje uzeti zmaja, ne mogu protiv toga, realno. Nemam ni smite, tako da da. Ljudi, meni nestade jungle item, bato. Nesta mi jungle item. Šta se ovdje... Čekaj, šta 2000... Jel' ovo bug? Alo? Ej! Zašto ne mogu kupim item? Ovo je sprdnja neka, ček. Ljudi, ne znam zašto, ali item... Ne... Zašto? What the fuck? Hoće neko da mi kaže čemu ovo? What the fuck, brate? Šta znači ovo, ne razumem ništa, zašto ne mogu kupim item? Oh my god. Ne znam ljudi, ostaćemo... Ne... Okej, okay, ne mogu da kupim item... Magija, wow, wow, tako da da, uzet ćemo, neću ni ovo, ovo je glupo, brate, hoću da uzme nešto što ne postoji, čak i da imam. All items, možda je ovo neki legendary item ili tako nešto, brate, legendary, gle ovo. Ljudi, izvinite što gubim malo vreme ovdje, ali... Ne razumem. Čemu ovo? Zašto ne mogu da kupim? Ništa mi nije jasno, ne znam zašto ne mogu kupim item, nema veze, uzet ćemo ovo i ono kao... Wow, ekstra. Oh my god. Ne znam, možda mogu tek kasnije, tipa treći, ne znam. Ili mogu, možda su ovi itemi samo za prvi i zato mi jednostavno ovo izbacilo, zato što... Šta znači zvezdica, brate? Current, bonus, grants, a ne piše mi ništa, brate. Ne razumem, ne znam, stvarno nek mi neko napiše, ono, what the fuck, ne mogu kupim item. Ne vez, uzeli smo ovo kamu, wow, what the fuck. Znaš se kama ne gradi samo jedan item, ali smo onda u problemu, realno, tako da. A ne, gradi se ona dva. A ne mogu ni ovo da kupim. Ovo izgleda može se uzmeti samo kao prvi item, pretpostavljam, tako da, da, ono što vam izađe na početku, to može se uzmeti samo kao prvi item, ili... Možda ovo što ima zvezdicu, logičnije, otkud znamo, otkud, nebitno. Ajde, kurac. Oh my god, ne mogu verim. Bar, dobro, neće nam uzeti kulu, ali ono, kao, nije moralo ovo da udari. Ljudi, malo sam se baš zbunio, iskreno, ne znam čemu ovo, ne znam zašto se ovo desilo i ne znam koja je poenta. Tako da, kama će vjerovatno morati da ide na sell, pošto ne znam kako funkcioniše tačno. Nisam pročitao, tu me je zajebalo. Unique, pasiv, brate, what? Čekaj da im samo, ako Trinity ima zvezdicu, znači... Ne, Trinity nima zvezdicu. Onda se ne treba ono prvo da buildam ako... A nije, brate, zašto bi zvezdica to značila, ono, what the fuck? Imate li vardova? Vardovi. Koji vardovi, oni ne znaju šta je to, brate. Neko tu, a, ba to. Nema tu nikog. Ne znam, stvarno malo mi ovo čudno sve, ali dobro, ne vezu. Uff. Au, ačau! He failing, boys! Failo je bata sve! Nije mogo više fail, ali ne znam, bolji me suva, tako da. Ne znam ni što mi se proda jungle item, ništa mi nije jasno. Znam da ovdje dobijam efekta jungle item, ali ja njega ne vidim, tako da eto, to je zanimljiva stvar. Oh my god. Ne znam, ovdje jednostavno pušamo, mislim ono. Ne znam samo zašto ne surrenderaju, to mi još uvijek nije jasno. Bacit ćemo, come on! Idi u kurac gdje sam ih kupio, nema veze. Ne znam stvarno što se ovo dešava, možda se malo zajebao, ali nebitno je. Tako da, novi su itemi tu, definitivno. Sad,
Da li ti novi ne smije sada da se kupe? Svako, pošto imam para, nije problem, držat ćemo mi ovu kamu, razumeš? Ali ovaj... Ajde, ovi debili. Što nije tuko ovo? Dobro, ovo je zanimljivo što smo mi njih petor, ono, to je baš... Uf, bravo, brati. Ovaj zna da leti. Dobio je krila, inače, Malphite u posljednje vreme. Možda mene baš ulta... Uf, ovaj... dobar ulti, mladog Malphite-a. Ovo bi trebalo da... Ajde, umri. A, evo ga, imam sad smite, da smite-ujem, opa! Aj, ajde, o ne, je to HP, o ne, imam sad smite, da smite-ujem, čovječe, aha, zato je ovo nestalo. Cool, sad vam i ne zadržava poziciju, to je super. Ali opet mi nije jasno da ovo mi je ispalilo, brate. Šta ovo znači, aktiv, swift slash, okej, ovo zvezdica znači da ima aktiv, to sam provalio, okej. To nije rojeno slowing the physical damage, okej, nimbu, dealing damage, mislim kao pasiv, ne razumijem zašto ne mogu. Zašto ne smijem da uzmem item? Možda je bug, ljudi, možda je jednostavno bug. Možda je to kao neki starter item ili šta već. Šta je ovo, silver weave? Ne, to smo vidjeli, to mi ne treba. Oh my god, brati, koliko je čudno, alo. Drugačiji su, ali ne, mislim da... Legendary, brati, šta znači? Jer legendary mythic, kakve... Mogu nekako da vidim značenje, molim vas. Oh my god. Ne znam, moja kamla sam se zajebao za nju, nebitno. Vidjet ćemo da je prodamo posle, dao sam baš puno para meni. Ne znam ni šta da kupim, surrendali, to je to. Vidim se u sljedećem klipu, vidite nove iteme, wova, kama, wova. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa, nam su želeli like, share, sub. Vidimo u sljedećem i podelite malo klip, malo podelite, malo klik to share dume. Share dume, like dume, sub dume, sve. Nam se sviđaju novi itemi, cool su, lepo izgledaju, vidimo se i pozdrav, ćao.